sazvana po hitnom postupku dva dana posle održavanja 60. sednice, 61. sednica Skupštine opštine Paraćin imala je samo jednu tačku dnevnog reda. Pre prelaska na izjašnjavanje o dnevnom redu, predsednik Skupštine Dragan Mitić je obrazložio hitno zakazivanje. Sazvao sam sednicu po članu 56 poslovnika, gde se kaže izuzetno u hitnim slučajima, predsednik Skupštine može sazvati sednicu Skupštine sa rokom kraćim od 3 dana, a dnevni red za ovu sednicu može biti predložen na samoj sednici. Razlog ove naše sednice je potpuno formalne i tehničke prirode, a to je da smo imali naknadna saznanja, odnosno naknadna saznanja, da su dva člana opštinske izborne komisije u stalnom sastavu se nalaze u srodstvu. Kako je to prema tumačenju stručnih službi u suprotnosti sa zakonom o izboru narodnih poslanika i zakonu o lokalnim izborima, a da bi, pošto očekujemo raspisivanje izbora svaki dan, da bi opštinska izborna komisija mogla da radi u punom kapacitetu, mi smo, eto, sazvali ovu sednicu da se izvrši ta zamena. Skupština je razrešila člana izborne komisije Dejana Šuvaliju i njegovog zamenika Živorada Ilića, koji su u komisiju ušli na predlog pokreta Svi za Paraćin, a imenovala je za člana Živorada Ilića, a za zamenika Radomira Tomića, takođe na predlog pokreta Svi za Paraćin. Odbornička grupa Srpske napredne stranke tražila je da predsednik Skupštine, koji je takođe iz pokreta Svi za Paraćin, kaže ime člana koji je bio u rodbinskoj vezi sa drugim članom opštinske izborne komisije i predsednik je ispunio taj zahtev. Radi se o tome da je član, još uvek član opštinske izborne komisije, Dejan Šuvalija, bio u rodbinskim odnosima sa nekim članom komisije koji je već ranije izabran i sad se vrši zamena toga. Sednici sazvanoj po hitnom postupku prisustvovalo je 37 odbornika.